mi ćemo tražiti manjinsku vladu. I dakle, da na neki način, ne da se mi priklonimo bilo kome, nego manjinsku vladu, ali svi moraju da znaju da politika vladajuće stranke, oličena prvenstveno SNS-u, je politika korupcije. I to je nešto zbog čega se mi borimo. Prošli izbori, mislim, jeste da to nije možda profesionalno reći, ali prosto imali smo, nismo posvetili dovoljno dobru pažnju tim izborima i nismo imali listu odbornika u koje smo imali poverenja. To smo znali sve, za nas je tad bila kontrola štete. Sada ćemo potpuno drugačije voditi i lokalne izbore, mislim, prvenstveno na beogradske i na, bit ćemo i mi poslanici isto na tim listama. Prvi put nismo ni htjeli, nismo shvatali da je to da će to biti tolika eksplozija, ali jednostavno manjinska podrška postoji u mnogim europskim gradovima, to nije nikakva novina. Ne mislimo mislimo da je zaista katastrofom po Beograd da Srpska napredna stranka ostane, da se ruši sajam, da se nastavlja Beograd na vodi, da se metro gradi na način koji nema veze sa potrebom ovog grada. Svi ti projekti jednostavno po našem mišljenju su vrlo štetni po građane Beograda, a posebno da ne pominjem jedan divljački metod rušenja i građenja zgrada. Znači, vi više ne možete da se okrenete da nije gradilište. I nije problem samo što je gradilište. Problem je što jednostavno život za par godina tim tempom će postati nepodnošljiv u Beogradu. Znači, Beograd ne treba da se širi više u svojim jezgrovima. Ako treba negdje da se širi, može da se širi po obodima, a u ostalom, zašto bi se samo Beograd širio, treba da se širi i u ostali gradovi u Republici Srbiji. U ostalom, ja ne vidim ko treba da živi u svim tim silnim stanovima. Pogledajte sad Beograd na vodi, znači to je 10 metara, prozor u prozor gleda, to izgleda ružno, a kamoli da to nudi sutra neke uslove dobrog života. Znači, mislim da je svako dalje produžavanje vlasti SNS u Beogradu može da nosi tolike posledice koje ne znam kako će se posle ispraviti. E sad, pošto ulazimo u završnicu emisije poslednjih 10 minuta, splet okolnosti nam neće baš dozvoliti danas da malo produžimo, a ja bih vas... A samo kažem, a to ne znači da ćemo po svaku cenu, znači postojeće, znači verovatno ako bude manjinska vlada, postoji tu mnogo više kombinacija nego što ljudi znaju, a to je, ne moraju čak ni pojedinačno neke grupacije stranaka. Mislim, šta znači uopšte to kao mi smo formirali vladu pa glasamo sve na zvonce? Ne, iznesi predlog, ako je dobar, glasamo svi. Ako nije dobar, diskusija i čao, ako nema za... Tako, moramo se vratiti onom što treba da bude u tim skupštinama, a ne ono, obezbedim, kažem, većinu i radim šta hoću ceo mandat. To je suludo. Dobro, ali ono što je suština i sa poruka za gledalce jeste da ćete podržati manjinski vlade, tako, u gradu. Ne, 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 da ćemo mi tražiti podršku. Da, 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 svi tražiti... Ako mi zaista dobijemo podršku građana u procentu koji sad prognoze pokazuju, mi ćemo tražiti manjinske podrške. Da, nisam se dobro izrazio, ne zamerite, pošto imam na umu sad dosta... Jer znate šta, da smo mi u startu bilo gde se zalepili, mi bi nestali, mi smo toga bili svesni, a uz to i do toga smo došli u potpuno nemogućim izbornim uslovima. Razumete?